Nalazimo se u ataru Vojvoda Stepe. Kakva je trenutna situacija u ovom delu Srednjobanatskog okruga? Popričat ćemo sa mojim sagovornikom, gospodinom Sašom Tomasom. Dobar dan. Dobar dan. Evo, iza vas vidimo praktično traktor i selicu. Šta se dešava konkretno kod vas na parcelama? Pa evo, mi sada po drugi put presejavamo suncokret. Mi smo suočeni bili celo proleće sa velikom sušom, zalihe zimskih padavina i zimske vlage su bile minimalne. Mi smo negde od nove godine pa od današnjeg dana dobili svega nekih 60 litara kiše. U zadnjih nekoliko dana smo dobili neku kišu, međutim, nije nam samo suša problem, problem su i druge stvari. Imamo problem sa insektima, problem sa pokoricom, problem sa vranama i tako da smo prinuđeni eto po drugi put da presejavamo suncokret. Kakva su vaše očekivanja, kolika je trenutna vlaga zemljišta, na kojoj dubini se nalazi? Pa, vlaga se nalazi tu negde na 7-8 cm dubine, probat ćemo da je nekako spustimo to seme u vlagu, međutim, opet neko vreme najavljuju da opet neće biti kiše, šta će biti od ovoga svega, mi zaista ne znamo. Ono što je nama uliva neku nadu da imamo obećanje ministarstva da ćemo imati 17.000 dinara po hektaru za sertifikovano seme. Mi se držimo tog obećanja, zato smo i zatražili sastanak sa ministrom da se upoznamo i da vidimo kada će biti raspisan javni poziv za to deklarisano seme. Pošto smo mi ove godine uglavnom svi poljoprivrednici su uzeli skuplja semena računajući i kalkulišući da ćemo to dobiti, tako da eto nadamo se ako ovo sad nikne što posejemo da ćemo sa tih 17.000 nekako uklopiti u ovu celu priču. A kolike su presejane površine? Pa presejanih površina ima puno, ljudi su neki su i pšenicu, kao što možda vidite i za nas ima tu i pšenice. Pšenica je od momenta setve do današnjeg dana pretrpela prvo najezdu glodara jesenas i zimus, pa zatim suša, azotna đubriva su davana negde februara, marta meseca, međutim nismo imali padavine posle tih azotnih đubriva i moje mišljenje je da je nekih 4 do 5 tona maksimalno po hektar ove godine možemo da izvučemo i s obzirom na cenu koju nam obećavaju, to je nekih 20 dinara plus PDV po kilogramu, tako da se bojim da od ovih 7 godišnjih odmora za koje nas prozivaju, bojim se da će jedno biti mnogo. Jasno. Koliki su vaše konkretno površine presejane, koliko uzgajate, šta sve uzgajate? Pa ja obrađujem oko 45 hektara zemlje, evo ovo je sad parcela od nekih pola jutra koja je, kao što možda vidite, devastirana od insekata, od vrana, imamo veliki problem sa vranama, a mislim da će biti još, sad ćemo malo da obiđemo te parcele, mislim da će toga biti još, ja verujem nekih od 5 do 7 hektara. Da ćemo morati da presejemo, tako da eto, nezavidno smo situaciji, ja evo apelujem, koristim priliku da na ministarstvo da ispoštuje dogovorene rokove, da ispoštuje ono što je obećano, jer samo tako možemo da ovu proizvodnu godinu preživimo nekako. Koje sve poljoprivredne ratarske kulture ili generalno biljne kulture uzgajate i kako su očekivanja, od čega najviše imate očekivanja? Pa uzgajamo suncokret, pšenicu i kukuruz, imamo nešto lucerke i ječma za stoku, pošto se malo bavim i tovom bikova. Pa najveće očekivanja su suncokreta. Najmanji su inputi, najmanja ulaganja, cena neka od koje se priča negde oko 40 dinara. Naravno, ovo se sve seje bez bilo kakvih đubriva. Probamo da uštinemo gde možemo, da se ukalkulišemo. Kukuruzi za sad solidno stoje, u nekoj dobroj kondiciji su. Pšenica je, ja verujem, 30 do 40% rada je skinuto, nažalost, zbog ove suše. I to je neka trenutna situacija, onako osrednja, specifična jedna godina, generalno, specifična proizvodna godina. Da li osiguravate? Pa nešto smo malo osigurali, ali ne, nemamo mi novca za osiguravanje. Poljoprivrednici su u veoma teškom položaju trenutno i eto, mi se borimo preko udruženja da nešto postignemo u dogovoru sa ministarstvom i nadam se da ćemo nešto uspeti ove godine da izvučemo. Većina zasniva na zaduživanju, odnosno na agrok. Narod nema para, mi smo imali prethodne dve godine katastrofalnu sušu, zatim katastrofalne otkupne cene naših žitarica, tako da je to sve na agrok i sve na zaduživanje. Hvala vam puno na izdanom vremenu. Evo, poštovani gledalci, čuli ste kakva je situacija u Vojvoda Stepi, slična je i u drugim srednjobanatskim opštinama, generalno u celoj Vojvodini. Preostaje da se vidi kakvi će biti vremenski uslovi do žetve i šta će moći da očekuju za nekoliko meseci poljoprivredni proizvođači od kukuruza i suncokreta.